6. januar 2016. Najem. Duhovno ostaje, a duhovno ostaje, a materijalno nema ga. Najem. Čovjek treba da bude čovjek, a ne da bude nečovjek da bi opstao, a drugi da nemaju šta da jedu, a onda ima šta da jede. Nešto meni tu ne isplati se. Isplači se na grudima mojim, stegni me jače, zbogom, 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 i meni se plače. Najem. Treba čovjek da bude čovjek, kad kaže, namoči se poze junaci. Ne. Jedi batak, život kratak. Život je lep, a popravi crep. Čovjek treba da bude čovjek. Čoveče, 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 čoveče. Zašto ono uje? Čoveče, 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 čoveče. Čoveče, čoveče, znaš ono, uje. Čovjek treba se raduje životu, pa kakav je, takav je. Ne može da promijeniš neke stvari, ali mora da budeš skroman i nemoj da pišeš roman, jer onda se mnogo hvališ kako si ti pisac, a drugi nisu pisci. Evo, ja sam pisac, ali nisam napisao knjigu, jer što da ja prodajem knjigu za pare, da zaradim, pa da kažu, Kale, gospodar vremena, a on je materialista, a on hoće voli pare. I čim vide ljudi da imaš, da težiš kad to materijalno, onda više nisi duhovan čovjek. Ne možda imaš sve. I da imaš Nokiju, onu najbolju, onaj telefon, i da imaš onaj aparat, onaj od 50.000 dinara, onaj za fotografisanje, onaj turbo. Ne. Kaže, koliko je tebe, toliko se pruži. Jer ne moraš tražiš leba bez motike. Ili kao, ustaneš u 12 sati i da čekaš da se krava izmuze. E pa ne može, mora ustaneš u 5. A kad ustaneš u 12, onda nema ni mleko, ni jogurt, ni kiselo mleko, ništa. I onda krava presakne, ako je u 5 ujutru ne izmuzeš, i ona jebi ga. Više ne može da je rađa mleko. Znači, moraš, da je voliš ženu, onda mora da je voliš svaki dan, ne možda je voliš samo četvrtkom. A ovim danom dekuliraš. A ona živi, a živite jedno po drugo u krevetu, imate decu, a deca kažu, pa što se ne volite, šta je ovo? Vi se svaki dan svađate. A ti kažeš, pa mi se volimo, nemoj, a ovi se bune, kažu, nemoj da se svađate ovo. Pa deca, bre, više vide nego roditelji, a kao, mi se ne svađamo. A ono trešti, cijela zgrada o svađe. Šta će ti svađa? Svađa zlo rađa. I djeca ne vole kad su roditelji u toj lažnoj ljubavi. Kakada, to znači, onda kažeš, majko, pa što si me rađala ako ti sada nemaš hleba da ni za sebe ni za mene? Kako sam ja da radim? Ja imam malo godina, a ja hoću da ti pomognem, ali ne mogu. Ja kad budem malo starija, ja ću da radim preko omeljinske, pa ću da zaradim. A sad ne mogu. A sad ti, majko, idi radi, pa zaradi, pa mi donesi burek. Pa čekaj, što si me rađala ako nemaš burek za mene, a nova godina? Nešto meni tu. Nešto meni tu. Čekaj, čovječe, i ovaj što je pravio decu, što je pravio ako nema duhovnost i ako je rekao je tebi na početku kao rodi mi dete, a kad si rodila dete on se povukao. Kao onaj kornjače kad se povuče u kućicu, a ti kucaš u kućicu, a on neće da izađe. Lepo je imati dete i sve. Znaš koliko treba da uložiš energije u to dete i para? Mora da radiš. Dva posla treba da radiš da bi imao i taj muž. Jeste, kad ga već mogu da ga praviš, onda oznoji se na radnom mestu. Nemoj da si štekare kre pekare, da se mu jedeš ti burek, a tvoje dete da jede perecu, a ti jeo burek. Ne može. Onda ne poštuje to dete, a dete nikad ne može da zaboravi. Dete je pametno. Neka i vas, neka sreća prati. I jedite ovaj sarmu za badnje veče. Badnje veče! Badnje veče!